Pozdrav youtuberi, Mirko Pirko ovdje i dobrodošli u još jedan gameplay. Danas igramo Five Nights at Freddy's 4. Ovo je najzadnja verzija. Mislim, da mi iskreno kaže, ja nisam igrao ni 1, ni 2, ni 3. Ovo mi igram evo četvorku, prvi put. Skinuo sam ovo sa Steama, pa rekao, ajde vidimo šta treba da se radi. Ovo nikad inače nisam igrao. Šta je ovo? Aha, evo ga. Close doors, hold shift. Šta? Aha, kako da idem do... Aha, evo ga. Čip, čip, čip. E ti njega što trčkara? Šta sad? Znači, na shift zatvaramo vrata. Ok. Use flashlight. Znači, use flashlight. Control. Ok, znači imam flashlight i imam... Ok. Znači, X, da sklonimo high tips, ok. Ništa, pomeramo miš, znači ovako. Idemo. Ok. Ok, idemo dalje, nazad, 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 beži nazad. Ova igrica je inače malo strašna. Ujebate, ja sam već usro. Šta ovo, jedan sat? Ništa, idemo dalje. Aj vamo. Jo, što škripe ova vrata, što je ne podmaze malo fakena, malo zejtina da stavi ili toatne masti. Vidi što škripe vrata. Će iskočit nešto, neće. Jebote, ja sam već usro. Ništa. Beži nazad, iza. Pogledaj iza. Nema ništa. Aj vamo. Ništa ne čujem. Ujebate, zatvori, beži nazad. Ujebate. Nema ništa još. Dva sata. Ništa još ništa se ne čuje, ništa se ne dešava. Samo kad jedan iskoči, onda će se desiti. Beži nazad. Pogledaj iza. Nema ništa. Ajde vam, ajde. Ajde sad ovdje. Ništa se ne čuje. Beži nazad. Evo ti, ja sam već ukakio. Ja sam već usro. Što mu vrata vaš kripe, ajde, beži vamo mali. Ovaj mi je nešto sumljiv. Ajde, idemo vamo. Ništa još. Mislio sam da sam čuo. Ajde, okreći se, bre, šta si se, vidio? Po šta si se zaglavio, bre, nemao mi sad da se zaglavljaš kad mi gori pod nogama, 3 sata, bre. Ujebate, beži nazad. Aj vamo, ajde ovdje, u sredinu, u ovaj klozet. Nema ništa. A desno vamo. Ujebate, čuo sam nešto. Čuje se nešto, fak te, beži nazad. Piši nazad. Čuo sam nešto, k'o da neko... Ujebote, uplašio me, pumam vam, jebem. Beži. Oh, shit. Beži nazad, kako neće da ide. Beži nazad. Pogledaj iza. Ujebote, ajde tamo sad, evo ode. Jebote. 3 sata. Fakeno, ja sam spremio samo da nešto iskoči. 4 sata. Beži nazad, iza. Šta bi ovo? Ovo mi tek, sranja. Ovdje mi je nešto sumljivo. Čuje se nešto, beži nazad, čuje se nešto, beži nazad, aj vamo. Jebote, mislio sam da će iskoči. Iza konju, jao vidi ovi trapereći sranja. 4 sata, ovdje mi je sumljivo. Jebote, čekaj, aj vamo.
Aj, jebate, 4 sata, izgleda ćemo pregurati ovo. Ajde ovdje, ajde ovdje. Nema ništa, već nazad, nazad, nazad. Još te me ne vrlo, neće iz video. Aj vamo. Aj tamo. Ajde ovdje. Još ništa. Već vamo, levo. Ništa. Fuck. Ovdje. Nema ništa. Iza, iza, iza. Ajde, okreći se iza, poješćete nešto. Jeb. Video. U video, sranja. Ajde. Ovdje. Fuck. Još ništa, aj vamo, aj vamo. Brže, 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 brže. Ništa. Ovdje nema ništa još. Da imamo vamo. Nema još ništa. Čuo sam pre, čuje se nešto, diše nešto. Aj ovdje. Evo ga. To je to, uspjeli smo. Prešli smo prvu noć. Mislim, preživjeli smo prvu noć. Uj, evo, sam se bio usr. Ništa, youtuberi. Do sljedećeg klipa, ovaj, sad nastavljamo sa, evo viš, na 4 dana do partije. Znači, sad, ja mislim da nastupa noć 2. Tako da, taj ću video da uploadujem, verovatno sutra. Do sljedećeg puta, pozdrav!